kuću, nije u kuću dvorište. Dobro, brate, a kako? Pa nisam. Nisam majke, nije gledam od kutiku. Pa nisam. Nisam imao seks. To je sve izmišljanje i to se Mića našalio veče. U stvari on je možda čuo. Ja to ne mogu razvati sektom uopšte. Ja se ne šalim. Ja se ne šalim. Seks nije bio,